Imam sreću u poslednje vreme da sam sa relativno mlađim ljudima radio poslove koji se tiču znači, filma, televizije, znači tih zajedničkih poslova, onda ovu izdavaštu knjiga sa dizajnom knjiga, sa tim nekim prilagođavanjima koje su potrebne tim formama. I znači ne čisto ni rediteljske, ni čisto pisanje, ni čisto muzika, nego sve kombinovano, znači i muzika, znači opet kompozitori neki mlađi koji prosto su spremni da rade u više žanrova. I moje iskustvo je negde mi daje optimizam, baš moje lično iskustvo, pošto sreće ljude često koji sad počinju, čini mi se, stavljaju ipak zanat na prvo mesto. Mislim da je, ono, da je to zanatsko, da je zanat neka priča koja prosto daje makar prvu neku kapu od ozgo, da se ne bi razularila ta neka, taj egocentrizam i neko doživlje sebe kao jako značajnog i kao bogom danog, tek tako sad, ko će ovaj da... neka čuda da proizvodi iz sebe, ni iz čega praktično da bude onako čudo stvaranja, nego da prosto podredi se zanatu kao prvoj nekoj instanci, a zatim i tematski i vrednostno da ima prosto iznad sebe nešto što će, čemu će služiti. Mislim da to je ta čarobna reč služenje. Mislim, kako kažem, ako imamo situaciju umetnika, stvaravca, bilo on sad po svojoj ili tuđoj oceni genijalan ili prosto darovit ili koristan, znači koji ima osjećaj, koji ima neko recimo uslovno rečeno evolucijni pogled na sve, da je sve slučajem nastalo i da je slučajno se pojavio i on i da je sad u stvari na njemu prvo i osnovno stvaranje, da stvari pre njega ni nema stvaranja, nego sve je slučaj neki napravio, onda je jako teško njega ubediti, odnosno i, da zaista on nije početak i kraj svega. I onda, i da prosto taj dar koji on ima, da nije to nešto što on slobodno kombinuje i od čega pravi čudo, nego da je to zaista dar, da je to od nekoga dobio, da je to dobio i da je dobio sa nekim ciljem. Znači, to je prosto pitanje slike sveta. Mi živimo u vreme kad ta slika sveta u kojoj je logika služenja, logika stvaranja velikog stvaraoca i nas kao nekih manjih stvaralaca koji ulazimo u tu sliku sveta i u sliku života i ljubavi, ta slika više sveta na taj način nije jaka. Došlo je do jedne... haos je negde zavladao u sisteme vrednosti. Prvo, generalno kultura i u svetu, ja mislim da ima trend opadanja, mislim ono što mi zovemo kulturu, što smatramo tom nekom, kako kažem, malo ekskluzivnijom pričom, znači ozbiljnijom umetnošću u bilo kojoj oblasti. Mislim da to prosto gubi trku sa nekim površnim i mnogo sažvakanim sadržajima, znači mislim, digesti knjiga pobeđuju knjige, filmovane knjige su pobeđuju čitane knjige i tako dalje. Mislim, slike koje će biti prilagođene potpuno nekom ukusu, onom dizajnu tog trenutka, interijera, bit će naravno u odnosu neku sliku koja izgleda malo tako starinska, nemoderna dovoljno. A dobro, je li onda jedna vrednostna komponentna opala, znači nešto je... Pa da generalno, mislim da to opada i to je naravno... Ovo je jedan proces, mislim, paralelno imamo jedno omasovljenje, zahvaljujući o internetu koje pominje informacija. Informacija postaje stvarno, demokratizuje se, dolazi do najširih slojeva,
ali isto tako ta informacija nekako u nekom kontraudaru u stvari, ta namnožena informacija daje jednu površnost zapravo u... Čovjek negde ima utisak da ne može, da nema vremena, niti da nema opravdanja da se posveti samo nečemu, da uđe u nešto. Za sve treba vremena, jednom. Znači, na odlomak, na jedno delo, ako će čovjek jedno delo razmatrati, jednu ozbiljnu knjigu čitati više puta, gledati, analizirati, dijalog neki voditi, proživeti je i tako, to je jedna stvar. A drugo, ako će morati da juri neke sadržaje, ima novi bestseller, još jedan bestseller, a nisi čuo, izašao već onaj bestseller, idi novi bestseller. To jeste ono što se sad zapravo dešava, znači mi gubimo vreme, vreme nam nestaje, izmiče nam i ovo. Tako da, ono što je sigurno, ako čovjek krene u tu stvaralačku oblast ovde, znači on prvo mora da bude nekoliko stvari svesno, nikoga nije tera to da radi stvarno. Mislim, on prijema se velikog rizika. Drugo, možda će pametnije stvarno biti, jedno zjapi selo prazno, ja to uopšte ne pričam ironično. Ja mislim da to su fantastične živote kreativne. Ja sam vidio ljude koji imaju nasleđene imanje na selu, podrume vinske i tako dalje, ali hoće nešto u gradu, se bave upravo nekim zonama umetnosti. Ja uopšte ne vidim, zar nije veća umetnost da on fantastične flaše vinske, da dizajnira etikete, da dođe do onog fantastičnog ukusa vina. Mislim, to je potpuno filmska priča, malo zanimljivija nego neke bohemske priče da se potuca od mansarde do, ne znam, podruma, pa nešto kao slika, ne slika ili... Možda je to želja za statusom umetnika, više nego što je... To je neka romantična ovako priča koja je u jednom trenutku ušla. Mislim da je jako zgodna ta, neko je prvi ubacio taj pojam nesvaćenog genija kao sintagmu, mislim da je strašno odmogao svim stvaralcima, znate, to daje veliku odstupnicu. Sad, svi mogu biti nesvaćeni geniji, to je te kič u stvari. Ne prolaze. Kič je, neka kič misao je stvarno onako duboko zadrla u sve slove i mislim da je ušla i čak i u zonu visokog stvaralaštva, čak i ono najviše stvaralaštvo se bori sa kičem u misli, u nasleđenoj nekom estetskom paketu i tako dalje. Ali ta ideja o nesvaćenom stvaralcu omogućuje gomilama mladih ljudi da mogu godinama da tavore, da prosto upropaštavaju svoj život. A da u stvari nisu isprobali ono što im je dato. Nek se isproba priča. Ako je ovo, mislim, sad gledamo realno, živimo u maloj zemlji, zemlja koja je na ivici propasti potpuno u svakom smislu, biološkom, ekonomskom, kulturnom, gubimo jezik, pismo, ćirilica nestaje, gubimo neku originalnost, neki razlog postojanja nas kao naroda već izmiče, ta neko pravoslavno svedočenje smanjilo se, sve to jako malo, mi nemamo više taj zamah ni u čemu. Znači, ako je to već tako, mislim, postoje dve opcije, ili će to da se zagasi potpuno, znači ta kao posebna kultura nestaje, onda, brate mili, stvarno ono što je trend već počeo, svi odošli negde, pa idite ljudi, mislim, kako kažete, idemo od ove neka stanica, znači ona železnička provincijska, bežite svi, spasavajte se. To je znači jedna opcija. Druga opcija, oni koji osjećaju da to ipak ima nešto, koji kažu, ne mogu ja sad da zaboravim svoje pretke, ne mogu da zaboravim jezik kojim govori, ne mogu da zaboravim veru, ne mogu da zaboravim ceo taj paket ogromnog broja ljudi koji su u pozadini, koji su me ovde nekako na ovom prostoru sačuvali, očuvali, doveli dotle da ja budem rođen tu, pa ipak mislim da to nešto znači. Čak i oni, opet, ne smiju sada tretiraju nikako ovo kao jednu zatvorenu celinu, pošto ako su već ove stvari koje smo rekli, nabrojali da je prosto vrednostni sistemi propali, ne funkcionišu i sve tako dalje, oni prosto treba da se okrenu u tom većem, širem sistemu. Sljedeći veći širi sistem, to znači to svetsko kulturno tržište. I da se ponude tamo. Isprobajte se, ljudi, probajte da pravite stvari koje će bilo gde primiti. Ne treba biti snob, ne treba odmići na New York, na ovo. Nemam pojma. Ja mislim da je sad za poštovanje jedni i druge treba da jako podržimo kad čujemo, ne znam, taj napravio, ne znam, ploču, ta ploča prodata je u Bugarskoj, Rumuniji, ne znam, Turskoj, Francuskoj, pa kao sad nekaj... A ne odmah da li u Njujorku, ne znam, u Parizu, u Londonu je, ne znam, bila promocija. Pa zavist je velika. Ne mora tako, nego bude malo to. To znači da već živi kultura. Znači da ovaj koji kaže ne veruje da ovo više ima i kakve budućnosti, uključuje se u svetsku kulturu, odlično našao je svoj put. A ovaj drugi koji smatra da je ova kultura značajna, on oživljava, daje veštačko disanje možda i oživljava i rađa se nada da će ta kultura doživi ta njegova specifična koja on smatra se delom, time što će prosto da komunicira sa nekim. Hteli, ne hteli, zbog brzine te, zbog nemogućnosti ove koje pričamo da se vreme posveti nečemu. A moguće je zastati, je li tako? Pa moguće, mora da se zastane, mislim, mora ovaj... E, to je veliki apsurd kad ljudi kažu nemam vremena da zastanem, a u suštini to upravo zastajanje mu daje mogućnost da... Pa zastajanje, to je skupo, danas je zastajanje skupo i treba se za njega izboriti. Mislim da se zaista treba izboriti. Naravno da nije nemoguće, ali ono je prilično skupo. I drugo, pošto ne živimo u sređenom sistemu, nemamo nikakav sređen sistem ničega, niko ko proizvodi nešto,
neće sutra njega neko vući za rukav da proizvede sledeće, nego će opet morati sam da izlači neku energiju. I to je strašna inercija, znate, ako čovjek stane i kaže sad ću malo, neću da radim, neću sad malo da doživljavam, mislim, malo ću se bavim sobom. Da. To prosto izgleda neće moći, utoliko, mislim, prosto teško ovde danas može to da se radi. Ono što je druga stvar da može, a to može da stane u svemu što se radi, čak i ako se brzo radi, i ako se puno radi, i ako se stalno radi, da se ne zaborave, postoje neke određene, uslovno rečeno, tehnike. One su ovako neka mistika za svakodnevni život, znači te neke hrišćanske osnovna znanja i... Molitva ili neki predah, odmor... Molitva, jedno prestišavanje sebe, jedno bavljenje sobom u svakoj situaciji, znači odgovornost, koja s jedne strane, što nije laka i dosta je kreativna. Znači, kreativno je probati u svom životu da se bude dobar, pun ljubavi, da čovjek voli, to je prilično kreativno. Hrišćanstvo je, mi pričamo, stvaralo što možda je meni ovako najupadljivije ono što se stvaralo se tiče, to je zaista ta ideja o tome da prvo što stvara čovjek stvara samog sebe, da je to najveća i najozbiljnija kreativnost i stvaralaštvo. I mislim da to stvarno, ne kažem da je to nužno, da ćemo sada potrati muziku, književnost zarad stvaranja samog sebe. Da. Čak često su umetnička dela u nekim oblastima, baš rezultati možda i promašaja tog stvaranja samog sebe. Možda ne bi imali fantastično književnost, možda ne bi imali da je, recimo, Tolstoj zaista postao taj mudrac koji je hteo da bude, možda nikad ne bi napisao Anu Karenjinu. Nego, upravo možda iz jednog promašaja, iz dela nekog promašaja, on uradi ovo. Često su to neke, ne kažem da to mora biti tako i da umetnost nastaje samo kao nadoknada, kao neka kompenzacija, ali mislim da ipak ono što je najvažnije u životu to je da li će to stvaralaštvo u bilo kojoj oblasti naučnoj, umetničkoj, da će se uključiti u to stvaranje sebe, da će to postati deo toga. To sve zavisi od toga koje darove čovjek dobio. I treba se tim opterećivati. Mislim, zašto bi stvaralo što opterećivalo sve ljude? Neki ljudi, ima ljudi, brate mili, nisu, recimo, ne ume da crta pa ne ume, ili ne ume da peva. Nema sluha i pa nema sluha. Mislim, zašto bi za njega na bilo koji način stvaralo što bilo zadatak? Mislim, pogotovo recimo muzičko stvaralo što. I zašto bi ono bilo ikakav vrednost posebno samo za sebe? Ono što je za sve, i za genija virtuoza na klaviru, i za fantastičnog kompozitora, i za slikara, i za nekog ko tamo lepi džonove u fabrici, za sve zajedničko. Da ono što imaju osnovni materijal i osnovni zadatak zbog koga su ovde u ovom životu, zbog toga su rođeni i došli na ovaj svet, to je u stvari da od darova koji su dobili od velikog stvaraoca stvore, oblikuju od tog materijala koji im je dat rođenjem i koji im je dat socijalnim okruženjem i tim životom, da oblikuju što lepšu, bolju, što više Božiju sliku čoveka sebe. Ako tako postave se stvari, onda čovjek može i puno raditi ovo, mislim, teško je, žulja, naravno, neću da pričati da je to lako. Da, moram da postavim još jedno potpitanje, da često umetnici kažu da stvarajući svoja dela žude za ljubav. Ta isto tu, mislim, različiti aspekti stvaranja, u stvari, samo pokušavam da otkrijem sve sa čime se... Čovjek koji ne ume, mislim, neko će, ja mislim da je naj... Sad kako vi gledate na to. Počeli smo knjige o sreći, vjerovatno, najsreći je onaj ko ume da voli, mislim, ko ume da voli, ne ko je voljen, nego ko ume da voli. Njega ništa nije problem, on može biti uhapšen u zatvoru, u diktaturu, da li je neki sistem ovakav, da li je demokratičan, diktatorski, ništa nije bitno. Taj čovjek ume da voli, on će voliti Boga, on će naći Boga u nekom čovjeku pored sebe, on će naći u odlomcima, ako je ima, što kaže, više, i on je srećen i tako, pod nekim velikim opresijama, ako zaista čovjek ljubi. A umetnik koji stvara da ga vole? Umetnik pokušava da voli, pa možda ne može, njemu nešto škripi. I onda ono što škripi, on sažvaće taj materijal i pravi od njega nešto. Pravi ili fantastičnu muziku, pravi nešto. I on tu prepreku svoju, bilo šta, to što mu je sumnja, što je prepreka, što je muka, on je prerađuje i prosto od nje pravi, znači, nešto što je ljubav. Da privuče. Što je neka materializowana ljubav, što je ljubav koja će sad, on, ako ne ume da podeli sa bližnjim onim do sebe, on će podeliti sa nekim milionima nekih dalekih. I opet je odlično. Mislim, tu je neka ravnoteža i tu je genijalnost data onima koji vjerovatno ne mogu skroz da tu... Ne kažem, vjerovatno, ja ne poznajem baš dovoljno sa života svih umetnika, nisam... Naravno, to presek samo da. Tako, nego generalno negde i ono što znam većih umetnika što sam upoznao u životu... A i pripadate tom svetu. Što sam čitao, mislim da često stvarno ima neka problem sa komunikacijom, velikog broja, postoji neki problem sa komunikacijom. Moma Kapor je rekao da je sve svoje knjige pisao samo da bi privukao što veći pažnju lepih žena. Pa, na primjer, može i tako da bude, porivi mogu biti najrazličitiji, znači, ali u svakom slučaju uvijek su neke taj, ima neka dečija, nešto,
uvek u pravi umetnosti čista. Utoliko možda je opravdano vaša bojazan kad pitate to, da li su krenuli ljudi samo nagrade, čuda, ovo ono, gde je taj detinje čist poriv za stvaranjem, ali mislim su to korekcije. Ili imate drugu stranu, imate sad ono, ogromno bujanje tog nekog pseudostvaralaštva i stvaralaštva koje se dešavalo. Mi smo bili svedoci kada neka popularnost amaterizma, recimo. Od Rusa, posle revolucije, tamo gde su Prolet, Kult i njegovi dostignuća bili strašno bitni, gde se prosto ta umetnost će biti, svi će se baviti umetnosti. To je koncepcija neka utopijska, masovna, da će u jednom trenutku svi bataliti, fabrike će biti pune mašina, tu će samo dva dugmeta se pritiskati, to je neka slika sveta oko Žil Vernovska, a ljudi će biti slobodni i slobodno vreme će svi koristiti tako što će biti stvaravci. Da, to je vrlo interesantno u komunizmu, taj pojam stvaralaštva. I to je ta neka, e sad, ono što se konkretno dešava na putu takve utopije, to da se proizvode gomile knjiga, gomile slika, gomile neke muzike koji, nažalost, ne valjaju ništa. I koji su u stvari jedan krš, jedan zalud protraćeno vreme. Mislim, često čovjek dođe onako tuga, mislim, pritom nema tu nekog sad sudije koji će nekome reći ne možeš ti tim da se baviš, nego prosto... Je čudno do koje mere je ta potreba jaka. Iluzija, možda. Jer ljudi niti dobiju od toga novac, niti dobiju slavu, ali hoće to da proizvode i sama ta... Znači, strašna je potreba zapravo za ljubavlju. Za ljubavlju, za uvažavanjem. Postoji jedna potreba za ljubavlju, prosto da čovjek ume da voli. Mislim da oni koji su najmudri znaju da je to najvažnije. Da umeš ti da voliš. Postoji odmah ona druga, ona koja je još dečija, koja isto nije zanemarljiva i potrebna mi tekako, mislim, svi smo ljudi od krvi i mese i umorimo se, a to je da mene neko voli. E sad, u stvari, zbog te potrebe da mene neko voli, većina stvarala ima svoje, u stvari, kad kažem stvarno što mislim, zaista od ovoga materskog nivoa do najvećeg kvaliteta. A ono, ja volim, to se ugrađuje i to isto ima svoje poteškoće, bez obzira na svoje, i to čovjek ima, sam sa sobom često čovjek ima najveće muke, najteže je obraditi samog sebe i sa sobom izaći na kraj. I to, ako uspe čovjek koliko toliko, taj koji jako želi da ga drugi vole, ali ako ume i taj napor da napravi da ja volim druge, onda dolazi do velikih uvida, do velikih razumevanja, dolazi do velikih dela umetničkih, do velikih ljubavi, do svetitelja, koji nisu nikako umetničko delo sem sebe ostavili, ali malo li. Ostanu možda samo na tom delu da ih drugi vole, ali lepo je što možemo još nešto da otvorimo, pa onda svi oni koji slušaju možda malo i razmisle na sebi dok rade. Pojam ega, to me jako zanimalo zato što u razgovoru sa mnogobrojnim umetnicima teško je doći uopšte do dela od te količine hranjenja svoga ja, hranjenja tog ega i sve njemu podste. Znači, ne smijem nikako da ga dotaknem ni sa jednom kritikom, ni sa jednom sumnjom u to delo i tako dalje. Kako sad, jer ego su u suštini sad sve više i više pojačava. Pa tu sad može biti jedna, mislim, kako kažem, tu ima različitih, neki ljudi će stvarno iz neke svoje nesigurnosti i neke napraviti zaštiti, to je često potreba se zaštiti čovjek. Postoji osim, ovaj postoji i ti, kako zove, nadobudni kritični. Znate, kad čovjek uzme pa radi nešto, pa potroši neke godine silne. Onda dođe neko za koga ovaj tamo zna šta je muka napraviti ono što je napravio. I zna da taj ne može da napravi to, ali to će i tako mirno, na osnovu, recimo, slika izložena u galeriji. Sad dođe jedan pogled i kaže, ba dobro, ovo je bez veze. Mislim, ili ne kaže čak to, nego može kaže ljubaznije, ali kaže mu, to je dobro, samo si nešto i onda lupi nešto, kaže, ne znam, zašto ova plava je tu, zato što je drugo, ne liči mi to više, treba više Mondrijana, a u stvari je malo sigra promašao. Možda onako ležerno, da. Mislim, kako to da se podnese, iskreno rečeno, kako da se podnese? Ne znači da će uvek i svako lošu kritiku reći, ali je lakše da se napravi taj neki zaštitni omot, neka tvrđavica za sebe. To je jedna. A druga je ozbiljnija zabluda da ljudi stvarno malo onako uđu u neku zonu skoro gordosti i nečega, ima i toga, a to je recimo, evo pa, samo etimologija, nepoznavanje etimologije, ako je neko darovit, dar, šta je dar, mislim? Da on zaista misli da je taj koji je darovit, da on deli darove, ne, ili to da je darovit, da je u stvari on darovan pre, mislim, da je on dobio dar, on je od nekud dobio, znači, pošto kupio toliko i prodajem. Znači, ne mogu da, ako dobijem ja taj dar, ne mogu se ja osjećati sada tu pun sebe što sam dobio dar, pa man čovječe treba da se osjećam pun onoga koji mi je dao dar, znači da se njemu ovaj odnos. Utoliko je stvarno osjećaj... Otvorenost prema Bogu, spasonosna zaista za sve, pa i za umetnike. I kako je važno da čovjek zna odakle je dobio i da iz zahvalnosti prema Bogu neke stvari
drugčije gleda, drugi svet. I pozicija moja drugačija. Drugčije onda i drugi, prema drugim ljudima i drugo, ako sve ovo što smo pričali radi zbog te motivacije, ove motivacije i ljubavi, da ga vole, da on voli drugi i tako dalje, ali sa, kad se Bog uključi kao, kao najbitnija komponenta u toj komunikaciji, onda sve to dobije drugo osvjetljenje, drugi smisao i je... Dolazi do određenog mira, kako bih rekla, i harmonije. Da? Da. Ima li ušte nade za razgovore koji šire dobronamernost, mir, harmoniju, kako uopšte sve šta da kažem, ja, ima li to ikakve svrhe voditi? Pita to, ja se odmah hvatam za ovo, pa kako crno nema konflikta, ima konflikta onoliko, mislim, to je... Ima li, ne na onaj drugi način. Ali unutrašnji konflikte, jer ljudi su skloni tako da te ospoljete, da idu te konflikte naprave napolje, da naprave neki cirkus i neku svađu i ne znam, neko takmičenje. Ja, cirkus, bukvalno, da. Ali i da tu se neka buka pravi, tako, valjda zato postoji politika i te skupštine, to su zato Englezi valjda izmislili neku vrstu sporta, mi ozbiljno doživjeli valjda celu priču političku. Ali u stvari to je neka vrsta zaista estetike, neke posebne, te ospoljenog nekog, a najteže je stvarno taj unutrašnji sa sobom izaći na kraju nekim, tako da je umetnost, bavi se tom vrstom konflikta kako za onoga ko prilazi u završenom umetničkom delu, tako i za stvaraoca koji pravi to, on ima neke svoje konflikte, neke sumnje i nešto upravo pobeđuje, upravo se s nečim bori. Te tihe borbe su često možda i bitnije, možda bi nama bilo kao narodu stvarno krajnje vreme da se upoznamo sa tim tihim borbama, da vidimo kako se to pobede u miru, kako se te čuvene, svi znaju one floskule o našim pobedama u ratu i porazima u miru. Naravno, sad počeli smo gubimo i ratovima, pa je sad malo sve to došlo na svoje mesto. Možda će nam sad biti lakše da shvatimo da pobede u miru su dragocenije i da su nekad teže, da su možda veći junaci Sveti Sava, Sveti Vladika Nikola i on, nego recimo svaka čast, naravno, našim velikim vojskovođama, ali tako se uči u školama. Malo se preteže na stranu tih velikih, uvek se pretezalo na stranu tih koji su u nekim tim konfliktima spoljnim. Buka je inače u modi, je li tako? Buka, jeste, jeste. Ružne reči, vrlo nema distance u razgovoru, znači svi kažu pa vi ste mnogo fini, zato to ne možemo da prodamo, pa onda šta da radimo? Ima li svrhe govoriti ljudima, držite distancu jedni i drugi, pazite, čuvajte jedni druge. Čini mi se da danas nema granice, izgleda. Šta se može pitati, šta se može postaviti i koliko se ko može uvrediti? Pa ne znam, to je, kako kažem, stvarno ne lago bi ako bi rekao da imam odgovor baš na svako pitanje, na to sigurno nemam. To je prosto negdje, šta znam, osjećaj, zavisi od čoveka do čoveka, ne znam ni sam. Možda je, nekad pomisli čovek, možda mediji stvarno imaju neki svoj zakon. Imaju zakon, jesu. Oni zakon koji prosto, znači, ako hoćemo da predstavimo nešto što je to mirno, što je ovo, mi ne možemo ga predstaviti upravo tako kako jeste. Da, razumijem. Jer ono gubi tu direktni taj doživljaj i biva ohlađeno, provučeno kroz oko kamere, ono prolazi i dobije se jedna hladna informacija i to biva ono što se zove prosto dosadno. Mislim, to prosto ne privlači pažnju, prebacujem. Ako ja imam 200 kanala, ja neću se zadržavati nečem što mi se učini dosad. Ja nemam vremena, znači, za nešto što pomislim, dos, gotovo, ja sam već prebacio dosadno, već ne stižem. A dobro, ali onda ova druga strana je preterala, misleći da treba sa prejakim, kako bi rekla, tonovima. Možda je to uvek bilo tako. Je li tako? Ja ne znam, kad ovako bolje razmislim, možda je uvek to bilo, mi smo malo odučili se od elitnog načina mišljenja. Zašto mi ne bi postavili stvar drugačije? Pa to i nije za narod. Nego to je za mali izabrani broj. Pa možda će onda iz inata neki pomisliti što ja nisam u tom idealnom broju, što nisam ja u tom malom broju, pa se onda privući toj manjini. A pokušaj da se na svaki način to pretvori u nešto demokratično i opšte popularno, mislim da nije. Umetnost stvaranja nije nikako demokratična stvar, mislim, to je stvar izabrani ljudi. Izabrani, kad kažem izabrani, onda ima prizvuk taj, pričali smo o, ne znam, to stvaraoc, taj ego, momenat i tako dalje, uvijek ima taj, ne, izabran, bukvalno, on prosto je drugčiji nego ostali, ima ovo, on je spada u neku manjinu. On je možda u nečem drugom većina, možda kao većina voli da jede ćevape, ide u kafanu i voli pevaljku, recimo, neki mnogo fini gospodin akademik, ne znam čega, ali to mu je najveća strast, isto on i ovi kamionđije i ovo, svi su na istom mestu i vole istu stvar. Znači, on je u nečem u većini, ali ovde, u ovom stvaralačkom delu, on je sigurno u manjini. Znači, prosto to što je tako manjinska priča, ona je dragocena i ona je neka vrsta, kao što postoji duhovna kičma bilo koje sredine, bilo koje zajednice, bilo kog naroda, postoji ta, ajde sad, kulturna, nazovimo je to, neka između, znači, duševne i duhovne, neka ta.
I bez obzira da li ona dospela do svakog zaista člana te zajednice, ona na tajanstveni način tu zajednicu drži, pokreće je, ona iz nje se crpu vrednosti, neka preispitivanja se izvode. E sad, kad dođe do situacije u kojoj se mi nalazimo, mislim da je jako loše vreme da bi došli do bilo kakvih zaključaka. Mi nismo sad uopšte ogledan primjer ni za što. Mislim da mi ne možemo ništa zaključivati. Dobro, mi smo u procesu. Mi smo u nekom procesu koji je proces onako prilično nakaradan i žulja većinu koji se u njemu nalaze. Ali smo potpuno atipični, mislim da i što smo u tako brzom nekom procesu, mislim da je glupo zaključivati mnogo ozbiljno i mnogo temeljito od našem trenutnom stanju, pošto sutra već neće biti tako. Često se susrećem u razgovoru opet sa umetnicima, a vi ste dobar sagovornik, da možda malo to i očistimo i sredimo. Kada im postavimo pitanje religioznosti ili, kako bih rekla, uopšte njihovog opredeljenja religiozno, oni kažu da njima crkva ne treba, da oni imaju taj religijski odnos prema Bogu i poštovanje i tako dalje, ali da im, kako bih rekla, kao institucija ne treba. To se sve češće susrećemo u tim razgovorima. Kako to dolazi? Da li je to blago njima? Mislim, ja kako kažem, ako je to zaista tako da ti niko ne treba, to je divno, ali ja čisto sumnjam da to, mislim, to je neka vrsta detinjastih formulacija. To ne može da bude, po mojem. Znate kako, kao ne, nije čudo da kažemo gde su dva ili tri okupljene u moje ime, tamo sam ja, kada mi Gospod kaže. Nije to tek tako, nego to je zaista mi smo ipak nesavršena stvorena bića i tamo tek kad dođe do nekakvog uklapanja, ljubav koja spaja ljude, mislim, spaja parove po nekoj toj liniji polne ljubavi, spaja prijateljskom ljubavlju, spaja ljubavlju veće grupacije, ona tek omogućuje, znači, da mi dođemo da najbolji sebe izvučemo. Sam sa sobom, ja prvo neću znati nikakav reper, nemam šta je to najbolje. Nemamo gledalo. I drugo, to postaje bezlično. Mislim, ja mogu samo da neke ako nije lično, ako nije licem prema licu, ako nije zbog odnosa sa nekim gde ja pokušam najbolje od onog drugog da izvučem, on najbolje iz mene, ja mislim da to može da se desi da čovjek ceo život provede u jednom velikom promašaju. Ko zaista misli da je spreman na taj rizik, ko želi taj rizik, to je, kako kažem, ne može ništa čovjek da mu kaže. Dobro je ako ti misliš da je tako ureduje, ali iskreno rečeno, ja zaista mislim da nema te mogućnosti da se ne promaši. Vrlo je mala mogućnost da se ne promaši, da se ne usami, da se ne otcepi, da se u stvari ne promaši i ljubav, i smisao, i ovo ako se ne uključite dva ili tri okupine u moje ime, što jeste crkva zapravo. I drugo, stvarno treba, to kažem, pristajem, tvorac, da, Bog, ovo, ali ne mogu ja sa to ću, ja sam nešto. Da, kao ja sam sa strane, da. Ali kako ćeš znati, po Bogu, postoje toliko duhovnih sila oko nas, postoje sile nižeg reda, postoje sile zla, postoje sile dobra. Kako ću ja znati da me ne savlada, da me ne sprevari sila zla i da ja mogu vođen njom da dođem do ćorsokaka i na kraju da mesto u svetlo odem u crnu rupu. Kako ću ja to znati? Ali da ste tužno ta neka prividna gordost ljudi koji će tako izjaviti, a u stvari vidi se, često se kod njih i vidi da oni kamo idu. Sad, taj sjaj ovog sveta, primjer, ako je neko uspešan u nekoj oblasti, ako ga pokriju, dobije nekoliko intervju u novinama, dobije neka priznanja, postane neko ime, značenje, ono, on sam, neki odjek koji će dobiti od toga, od ljudi, od ovoga, anestezirat će ga na određeni način. On često može u stvari upravo da zapne u svom razvoju i da u svom duhovnom, najbitnijem, u onom stvaralaštvu u kojem pričamo, kao najbitnije stvaralaštvo sebe, može jako da se zbuni, a izjave tog tipa su, prvo kažem, loše zašto tako nekako podrazumevajuće, pošto je to jedno opšte mesto postalo, to više nije originalan iskaz. Kad bi to bio jedan čovjek pa rekao, pa kažu, vidimo, šta znam. Nego jako puno njih ima, u suštini postoji crkva tih pojedinaca koji idu ko Bogu. To se zove i ta religija postoji, to je religija individualizma, mislim, možda se ne zove tako jasno, ali možda se ne kaže da je religija, ali to je neka priča koja kad se istera zaista onako i filozofski i teološki do kraja, dobija se stvari tužni rezultati, dobija se pokušaj nekog perpetuum mobila, dobija se jedna usamljena jedinka koja na kraju krajeva to ni ne želi da bude.